Hvala. Nijemo moka no više. Dobro. Evo ga, šef, thank you. Gdje si ima? Šta ima? Gdje si ima? Sino se opet kladila s nekim. A dobro, nije neka teška odpada. A nije, ja da sam se kladio, ja bi pogodio. Znači, koliko bi ja profitirao od kladjenja u ovom realitu za pomirenja? Jel da? Za ovo bi dobio najviše para. Je bez kocka. Hoću mirno da nam bude lepo. Ne voliš? Bez tenzije, bez rasprave. Ne voliš? Čekaj da provjeri malo šta. Ali mi ostane god te voli. Koliko mi voliš? Puno. Možda se sprda. A možda i dosta. Nije, nije, nije mi ni dosta, niti se sprda. Evo, prezi druže od... Ajde, danima si tu kukumanko, ovo ono. I prežali ja. Da sam čučer obratio. Dobro, čuči. Do sutra. Neću, ajde, budi normalno. Budi normalno, bit ću normalno. Ja ti više prišao nisam, nisam ja te pogledao. Ja ću ostati suzdržana od svog komentara. Ma i bolje, šta reći na ovo sve? Ja to kao... Leština, druži, reći. Šta će da se pusti ti Viki plače? Da pusti Viki plače, da plače Viki od početka. Pa se miri. Možeš misliti. Šta, nama ništa novo ovdje, nego ljudi koji su ušli posle. Ne kapiraju odnos u kući. Šta ne kapiraju? Ja kapiram i te kako neke stvari. Neće ti mene da učiš ovdje, izvini, molim te. Osmoći čoče se operao mene. Šta se operao? Osmoći se operao od... Od našeg odnosa? Ne, nego od svega što si rekao. E, se stvarno kad kažeš nešto ružno... Kojim se da bi bili jedan? Ono se kaže nešto dobro. Da ja ne kapiram neke stvari, ja kapiram i nekako. Ne, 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 ali kažem... Kapiraš ti sve stvari. Ja, skinu mi se lak. Ja kapiram sve. Za neke stvari, ajde vidjeti. Kapiram sve. Šta? Ali nisam da ravala da ću preći po ponovu. Nećeš ti mene ništa vraćaš. Kad bude bio frajten u tako? Nemoj da si informirana kad bude vraćan. Nemoj ti da si igraš da se ne bude, da se ja ne zaigu. Marko nikad nije ostao dugo. Ja već vidim finalnu žurku. Ja vidim finalnu žurku, vas dvoje se šibate. Šibamo. Uf. Ozbiljna trka. Biće dobro. Ona će doći da mafija s nekima, ti ćeš naći neki... Rumeniću! Ej, dovedi Borisa! Rumeniću! I Miki je isto. Valimo te! Najviše na svetu. Ej, ključ od stale mi smo do tirača, znaš adresu. Pozdravi mi majku. I meni sestru. Niko se ne ljubi kao ti, nijedna ne voli. Vojim ga. A voliš ti kuricu. Dobila sam danas, sam shvatila. Pa samo da mi ovo ne ode na ove pantalone koje si ti jedno već bilo opravljala, pa ih nisu oprala, viš da se ovo ne može oprati. Prala ti ih Marijana. Pa jeste, ona je uspjela oprati. Jebika. Boga mi se potrudila, a? Potrudila sam Marijanče. Jebo, kako šal. Ko je ovo ludica, ajmo. Ajmo, nisam mi još drugo. Čak i nisam mi ispušila na kraju cigaru, ja ne mogu da... Ne otpašće ti ovo, jebo. A što u hodu, ne radim da pušim u hodu. Možeš u hodu, ajde. Najživi mi da li bilo. E, aj živjeli, ljudi moji. A, sad sam tražila u gornjem delu. E, ali Viki, znaš što si zajebala? Nisi me bacila u ovo. I uzimali ste cigare i pare ti i Aleks, a ja sad nijem da oprem svoju posteljinu. Pa šta da radim, ja nisam ja namjerno ostavila. Pa znam da si rekao će da tražiš. Dene! Dene! Stani! Znam sad prljavo posteljinu, da ja dajem vama da vi zavljate pare. Da mi zakači, nije mi lepo zakači, da možda sačekaš jebemo mater. Uli kurac to. Pa aj stani. Da, dvije si omašla, ne znam što stigam. Sačekaj. On samo nešto brza. Niko se ne ljubi. Ja već to trčim nešto, deću se. E ljudi, koliko ste vi ovako ispušili u komadu jednu za redom? Koliko je to maks? Koliko možete ispušiti? A šta hoćeš? Ja se... Hej, ne to, aj gore mi. Ja sam imam ošće da mogu 10 za redom da ispušiš. Pa što si pio, jel? Nisam ni pio, popio jedno pivo. Eto, ima neke pare. Pa ima da ja mogu pare. Ne, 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 to dobro. Žabe, kad nema piva, ima i car pare kad nema piva. Nema tamo ništa. Uzmi tamo pare da jede. Ne znam gdje. O, car ti neće sigurno dati tebi. Meni? Što meni ne bi dao? O, meni će da da sigurno. Onda pita ako miš da će ti dati. Ovo, dole, vidiš, treba da se ubaci u ove dve rupe. Ove dvije čipke moraš. E! Molim, pa moraš ove... Ajde, si gotova! Znam, nisam gotova, jer... Dorodi! Jo, niko se ne ljubi kao ti, nijedna ne ume. Ne tako, ne tako. Ni ta na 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 na.